Dobar dan. Želim sve da vas pozdravim u ime Karate Federacije Srbije u svoje lično ime. Ja sam Predrag Stojadinov, direktor Karate Federacije Srbije i u ovoj konkretnoj situaciji VD selektor reprezentacije Srbije za disciplinu borbe. Obzirom da u takmičarskom karateu imamo dve discipline, to su kate i borbe, na ovom 26. svetskom šampionatu koji se održao u Budimpešti proteklog vikenda i protekle nedelje, obzirom da sada svetsko prvenstvo u karateu traje pa blizu 6 do 7 dana, imamo razlog za obraćanje, a to je da smo i na ovom svetskom šampionatu bili vrlo prisutni, naravno rezultatski, obzirom da je Đorđe Tešanović u kategoriji plus 84 kg u discipline borbe osvojio bronzanu medalju. Imali smo takmičare i u disciplini kata i u disciplini borbe ekipno muškarci i devojke, međutim, nismo uspeli da se domognemo odličja u tim, da kažem, u drugim kategorijama, obzirom da je reprezentacija bila prilično podmlađena što se tiče borbi i hendikepirani izostankom naše najbolje takmičarke Ivane Perović, koja je pre nepune 2 godine osvojila titulu evropske prvakinje i bila vrlo uspešna u mlađim uzrasnim kategorijama. Ona je takođe mlađa takmičarka. Ona se na prvom turniru ove sezone u glavnom gradu Irske, u Dublinu, povredila je koleno i nije mogla da nastupa, nije uspela se oporavi i da nastupi na ovom svetskom šampionatu, tako da smo morali da tražimo razne alternative. Samim tim što smo i podmladili, na neki način smo bili i hendikepirani sa povredama. Što se tiče muške ekipe, takođe smo podmladili muški sastav u odnosu na sastav sa proteklog svetskog prvenstva, gde smo bili vice šampioni sveta u Dubaju. Novi članovi muške ekipe su bili Mihajlo Vasilić i Nikola Ivanović, takmičari mlađi seniori. I obzirom da sam više puta i govorio da seniorski sastav čine sada praktično 40% seniorskog sastava su mlađi seniori. Tako da mi tek prave rezultate očekujemo otprilike za 1-2 godine i mislim da veliki sam optimista, obzirom da sam ja čovjek koji vodi struku i u ovom slučaju radim sa mlađim seniorima i sa seniorskim timom. No, da se vratim na svetski šampionat. Svetski šampionat, najveća smotra karatea, okupio je takmičare preko 1200 takmičara iz 113 zemalja, što neću da kažem da je rekordno, ali je sigurno jedan od najposećenijih svetskih šampionata. Prvog dana takmičenja nastupio je Đorđe Tešanović, već u utorak nastupio je Đorđe Tešanović, kažemo njegova kategorija, plus 84 kg je nastupila prva. On je u prvom kolu pobedio takmičara iz Nemačke, zatim je u drugom kolu izgubio od renomiranog reprezentativca iz Egipta, obzirom da je Egipat i bio najuspešniji na ovom karate šampionatu i da praktično sada predstavljaju najveću silu karate što se tiče borbi, a vrlo su dominantni u katama. Izgubio je Đorđe taj meč, ali je na našu sreću Egipćan ušao u finale i omogućio Đorđetu da izbori plasman za borbu za bronzanu medalju. Đorđe je to učinio u prvom kolu repasaža, kako se to popularno kaže u borilačkim sportovima. Đorđe je pobedio reprezentativca Irske da bi u borbi za plasman za borbu za bronzanu medalju pobedio u jednom vrlo napetom i u meču sa puno poena pobedio reprezentativca iz Kazahstana i došao u situaciju da se za vikend, to jest u subotu, bori za bronzanu medalju protiv reprezentativca Brazila. Reprezentativac Brazila, izuzetno nezgodan i kvalitetan takmičar, za malo da se nađe u finalu, na svu sreću izgubio od Egipćanina u posljednjim sekundama, tako da smo morali
dosta, dosta dobro da se i taktički i psihološki pripremimo za taj meč i Đorđe je uspeo isto još na petijem meču, znači praktično u zadnjoj sekundi je preokrenuo rezultat i doneo nama veliko slavlje, na njemu prvu zvaničnu medalju i to baš svetsku, ono što sam video pre neki dan i to je tačno, tačnije juče u medijima, to je prva pojedinačna medalja, što individualna medalja muškaraca posle 2012. godine kada je Marko Antić osvojio takođe bronzanu medalju na svetskom šampionatu u Parizu. Što se tiče Đorđeta, Đorđe je mlad takmičar, mogu tako da kažem, nema još dovoljno iskustva, ima iskustva. Ja sam se opredelio ove godine za njega i na evropskom prvenstvu i on je i na evropskom prvenstvu ostavio dobar utisak, međutim nije imao dovoljno iskustva i dovoljno koncentracije da uđe u borbu za medalju i tamo je dosta dobro počeo, to je bilo proletos, ali kaže nije imao dovoljno koncentracije i iskustva i nije uspeo da osvoji medalju. Počeli smo da se pripremamo u toku letnjih meseci, obavili nekoliko, o tome će reprezentativci više pričati, pre svega Stefan Joksić koji je kapiten muške ekipe, posle ću ga predstaviti naravno. Pripremali smo se i ja sam se odlučio za Tešanovića, bez obzira što imamo još dva kvalitetna takmičara u muškoj ekipi u teškoj kategoriji, ja sam se odlučio za Tešanovića, verovao sam da on može, on je to pokazao već na prvenstvu Balkana gde je bio dosta dominantan i osvojio zlatnu medalju, da ima potencijal za visoke rezultate. Uspeli smo nekako zajednički da se dogovorimo, da tempiramo formu i izuzetno sam zadovoljan zbog ovoga što se, ja znam koliko to njemu znači i koliko će on praktično biti sada samouvereniji na nekim narednim takmičenjima. A o tome, naravno, sad pre svega nećemo sada razgovarati, pre svega mora da se dobro reprezentativci odmore, zato što smo mi prošli nekoliko, kao što sam rekao, nekoliko faza priprema. Krenuo bih, znači, od kraja, znači, od završnih priprema, pa vikend priprema u Čačku, završne pripreme smo obavili u Pančevu, pa smo imali pripreme takođe u septembru pred Balkansko prvenstvo u Šumaricama u Kragujevcu, nastupali smo na Balkanskom prvenstvu u Tirani, to je bio jedan od turnira, reprezentativci su nastupali na turniru Serie A, većina reprezentativaca u Larnaki na Kipru, Tešanović, konkretno Ivana Perović, Đorđe Salapura, i još dva takmičara su nastupali u Dublinu na Premier Ligi, to je bilo početkom septembra. Pre toga smo obavili pripreme na Tari, obavili smo pripreme zajedno sa crnogorskom reprezentacijom u Baru, napravili smo sa njima dosta dobre i korektne stručne odnose, osim privatnih odnosa koji su odlični, napravili smo dosta dobre stručne odnose i oni su na ovom istom šampionatu imali jedno finale. Nenad Ulović je osvojio titulu vice šampiona sveta u kategoriji minus 67 kilograma, tako da i to je, da kažemo, neki naš zajednički rezultat i uspeh i mi se podjednako, naravno, ne baš podjednako, radujemo se naravno kad mi osvojimo, ali smo se izuzetno radovali i tom rezultatu i nekako se stvorila dosta dobra atmosfera. Osim Crne Gore, Hrvatice su osvojile i bronzanu medalju u ekipno i ne znam sad tačno koje su još zemlje iz okruženja, ali da kažemo da je Srbija, obzirom na ovako podmlađeni sastav, zaista bila vrlo rezultatski, vrlo prisutna na ovom svetskom šampionatu. Iskreno da kažem, ja sam to već rekao u jednom obraćanju medijima, da ja, obzirom da znam koliko smo radili i verujem u ono što smo zajednički radili, reprezentativci i ja sam očekivao makar još jednu borbu za medalju, međutim, nije nam se posrećilo ovog puta, ali sam siguran da će već na nekim narodnim takmičenjima, pre svega u 2024. godini, to biti bolje. Nas očekuje evropsko prvenstvo u Zadru, nije nam daleko, trudit ćemo se da se dobro pripremimo i da budemo konkurentni. Ja bih se ovom prilikom zahvalio
pre svega ovim reprezentativcima. Nije im bilo lako da rade sa mnom. Moj način rada je specifičan. Zahvalio bih se na njihovoj odgovornosti, na požrtvovanosti, čestitao bih im na nastupima. Đorđe tu još jedan put na osvojenoj medalji. I naravno zahvalio bih se najpre rukovodstvu Karate Federacije Srbije, na čelu sa našim predsednikom Slavoljubom Piperom, koji je takođe bio prisutan zajedno sa predsednikom edukacione komisije, gospodinom Strahinjom Tepavčevićem, na ovom svetskom šampionatu. Bodrili su zajedno reprezentaciju, verovali su u mene i u reprezentativce i na kraju je došlo do rezultata. Na svemu što su nam obezbedili da se dobro pripremimo za ovaj svetski šampionat, i siguran sam da će se to i nastaviti i da će nam omogućiti takođe dobre uslove za naredne pripreme koje nas očekuju za naredna takmičenja velika u 2024. Pre svega bi najavio u Gruziji u februaru mesecu prvenstvo Evrope za kadete, juniore i mlađe seniore i evropsko prvenstvo u Zadru na proleće za seniore. Koristim priliku da dam reč osvajaču bronzane medalje Đorđe Tešanoviću, da se i on obrati. Dobar dan svima. Hvala selektoru na najavi i na čestitkama još jednom. Toliko puta smo se tamo i pozdravili i čestitali jedan drugom i zahvalio bih se njemu. Zahvalio bih se pre svega, ne mogu da se ne ponovim, ali moram da se zahvalim Karate Federaciji Srbije i predsedniku Slavoljubu Piperu, matičnom savezu, Karate savezu Vojvodine, i predsedniku Karate savezu Vojvodine Strahinji Tepavčeviću. Naravno, bez te organizacije ništa ovo ne bi bilo moguće. Kao što je selektor naveo, imali smo dosta ciklusa priprema pred ovo svetsko prvenstvo, dosta pripremnih turnira. Dosta su mi značile te pripreme, pogotovo kada smo radili sa reprezentacijom Crne Gore, gde mi imamo priliku da promenimo malo sparing partnere i da odradimo što više mečeva sa njima i što više zajedničkih treninga. Sigurno nam je puno pomoglo. Na ovaj svetski šampionat otišao sam spreman i psihički i fizički i pokazao da mogu da se nosim sa najboljim takmičarima i sa svim takmičarima na svetskom prvenstvu koji su u tom trenutku učestvovali. Imao sam 5 mečeva. Selektor je naveo kako su tekli mečevi. Ja bih izdvojio meč za medalju koji je bio ubedljivo najnapetiji. Meč za medalju sam radio protiv Brazilca koji je odličan takmičar, koji ima medalje sa svog kontinenta, sa kontinentalnog takmičenja, i koji mi je naneo dosta poteškoća tokom meča, jer sam ja meč počeo vrlo dobro, poveo rezultatom 4-1 i to je bilo do nekih 30 sekundi pre kraja, gde je on za 20 sekundi uspeo da preokrene u svoju korist i da bude 6-4, 10 sekundi, to je 7 sekundi do kraja. Toliko sam puta pogledao meč da otprilike znam, u stvari tačno znam koliko je bilo sekundi do kraja kad je on vodio 6-4, i ostalo mi je samo 7 sekundi da napravim 2 ili 3 poena jer sam prvi poveo i da pobedim i osvojim medalju. Na satu ostalo manje od 1 sekunde kad sam poentirao tehnikom bacanja, što prilično često umem da radim na takmičenjima i jedna od mojih specijalki. Dosuđena su mi 3 poena odlukom sudija, pošto sada imamo novinu, na džojstike se dodeljuju poeni, ali je moralo da bude pregledan snimak da li je isteklo vreme. Trajalo je oko nekih minut i ta neizvesnost ne može da se opiše, ali posle dodele poena i posle pregledanog snimka dodeljen mi je poen i osvojio sam medalju. Ovo je moja najveća medalja u karijeri. Posle medalje koje sam osvojio za mlađe seniore pojedinačno i posle medalje koje sam osvojio za seniore ekipno sa momcima iz reprezentacije. Ove godine sam osvojio još nekoliko značajnih rezultata, počevši od januara na seriji A u Atini, gde sam osvojio 3. mesto, zatim
Kao što je selektor rekao, poprilično zapažen nastup na evropskom prvenstvu. Posle toga sam nastupio i na dve premijer lige, to je bilo u Maroku i u Dublinu, gdje sam takođe imao solidne nastupe, balkansko prvenstvo za seniore, zlatna medalja i zlatna medalja na Kupu Srbije i srebrna na prvenstvu Srbije. Po meni je ova godina za mene najbolja. Mislim da sam dokazao da mi je mesto na postolju, da sam zaslužio mesto na postolju. Postolje sam delio sa olimpijskim šampionom Irancem, sa aktuelnim svetskim i evropskim šampionom Francuzem i sa najbolje rangiranim Egipćanom, najbolje rangiranim takmičarem na svetskoj rang listi. To je još jedan dokaz da je moj rad i trud da se isplatio i da je ovo samo početak, veliki vetar u leđa mi je ova medalja. Selektor je naveo već da je to dobra uvertira i bit će sigurno moje samopouzdanje sve veće na narednim turnirima i od mene možete da očekujete još više i još bolje nastupe i rezultate na narednim takmičenjima. Naravno, imao sam pre svega jaku konkurenciju u našoj državi gde su još dva takmičara u teškoj kategoriji, Trikuš i Vuković. Na pripremama smo zajedno radili, ne samo njih dvojica, nego i ostali momci zajedno sa mnom i sve to naš zajednički uspeh. Voleo bih da se zahvalim celoj ekipi, to jest kolegama iz reprezentacije koji su me toliko bodrili sa tribina i između mečeva, bili sa mnom i oko mene, da stvarno bez njih sigurno ne bih imao toliko snage da prođem ove sve mečeve. Da se zahvalim još jednom selektoru, mislim da smo imali jako dobru komunikaciju tokom mečeva i između mečeva i da se zahvalim svojoj porodici koji su i došli da me gledaju i da isprate i moj nastup u utorak i moj nastup u subotu za medalju. Takođe i prijateljima koji su došli, bili su u velikom broju i to je stvarno najlepši deo cele ove priče jer su mi dali toliku snagu i toliko sam bio srećan. Možda više u nekom momentu čak i zbog njih što sam uspeo da obradujem i celu naciju, to jest sve ljubitelje karate sporta i što sam baš ja doneo ovu medalju Srbiji i mnogo mi je drago zbog toga. Izdvojio bih i selektora Karate Saveza Vojvodine Slobodana Bitevića koji je svojim iskustvom i svojim radom sa mnom i na treningu i van treninga mnogo doprineo ovom uspehu i takođe bez njega ne bih imao svaki šraf apsolutno u ovom rezultatu je jako bitan i ne mogu nikog da izdvojim, to jest bilo ko da je izostao iz ove priče, sigurno ovo ne bi bilo ovako kako je bilo. I još jednu zahvalnost dugujem momcima, to jest Tihomiru Marjanoviću koji je bio zadužen za moju kondicionu pripremu. Mi smo i prijatelji i saradnici i takođe van treninga je jako bitno kako su oni sa mnom radili, kako su se ophodili, ceo trening centar i Zlatko Novković i još jednom ću ponoviti, bez njih svih, svakog pojedinca koji su bili tamo, koji su bili uz mene, ovaj uspeh ne bi bio toliko veliki i mnogo mi je drago što su došli u tolikom broju i što sam uspeo sve da ih obradujem. I izdvojio bih još jednu stvar, a to je da moj brat nije mogao da bude u subotu na borbi za medalju, ali znam da je bio uz mene, da je pratio i nadam se da ovim rezultatom i svim svojim rezultatima mogu da budem uzor njemu i svim mladim ljudima koji vole karate i vole sport pre svega i vole našu Srbiju, da budem uzor i da oni sutra mogu da ostvaruju iste ili bolje, daj Bože, rezultate od nas. Još jednom hvala svima i hvala Ljubenku iz žurnala koji je bio tamo sa nama sve vreme i koji je pratio sve i obaveštavao putem medija i putem novina. Hvala vam još jednom i Ja bih iskoristio priliku da pre nego što dam reč kapitenu, a njega ću posebno najaviti da pre svega čestitam Karate klubu Zrenjanin
Đorđe Tešanović je član karate kluba Zrenjanin na fantastičnom ovom rezultatu i ne mogu da ne pomenem svoj, ne svoj, nego naš stručni tim gde sam ja praktično rukovodilac tu, pre svega Novicu Srećkovića koji je bio zajedno sa mnom, nacionalnog trenera koji je bio sa mnom na ovom svetskom prvenstvu. Nažalost, Mirko Puzović nije mogao zbog privatnih obaveza, ali je uvek bio prisutan, i doktora reprezentacije Miloja Stefanovića koji je bio sve vreme na borilištu i van borilišta i uvek na usluzi svim reprezentativcima, kancelariju Karate Federacije Srbije koja pomno i, da kažemo, vredno radi i obezbeđuje sve ono što treba i papirološki i organizaciono za našu reprezentaciju, generalnom sekretaru Kajici Kaličaninu i naravno Tešanović. Ja sam hteo na kraju, ali sad obzirom da, znači, Ljubenko Zvizdić, novinar koji je bio svaki dan od jutra, znači do uveče na takmičenju i pomno pratio sve rezultate i slao svim redakcijama, izveštavao i promovisao našu zemlju, naš karate i rezultate ovih divnih momaka i devojaka. Sada dajem reč Stefanu Joksiću, kapitenu reprezentacije muške u borbama, momku jednom od najtrofejnijih, da kažemo sada najiskusnijih i jednom od najtrofejnijih naših karatista, koji je na ovom šampionatu bio ušao u uži izbor, znači to se još odlučuje za VKF svetsku sportsku komisiju. To je, da kažemo, velika čast uopšte što je Joksić, što su ga stavili u uži izbor. Velika čast za njega, velika čast za naš karate i mislim da će Stefan dostojno reprezentovati interese sportista ukoliko uđe, a ući će, znači, ne možda sad u ovom krugu, ali će sigurno ući u sportsku komisiju, biti kao član, i da će dostojno reprezentovati interese svih karatista o ovome što je Tešanović malo pre pričao i, da kažemo, i nekih budućih generacija. Ja sada dajem reč Joksiću da kaže on nešto uopšte o ekipi, o nastupu, o svom nastupu i o svetskom prvenstvu. Izvoli, Jokso. Dobar dan svima. Pre svega, hvala na najavi. Iskoristio bih priliku da ovako javno čestitam mom prijatelju i kolegi Đorđu Tešanoviću na vrhunskom rezultatu koji je postigao, da mu poželim sreću u nastavku karijere i da nastavi sa ovakvim rezultatima, u što ne sumnjam da hoće. Iskoristio bih priliku da malo, još malo pomenemo taj ekipni nastup, i mi smo reprezentacija i ekipa koja je već dosta puta pokazivala visok nivo karatea i visoku klasu i na evropskim i na svjetskim prvenstvima. Kao što je selektor rekao, podmlađena ekipa, jedini iskusni takmičar u toj ekipi sam ja. Tako da se od ove ekipe tek očekuju rezultati i onako kako smo osvajali i bolji rezultati od tih. Tako da ekipa je nastupila protiv ekipe Francuske koja je svjetski i europski šampion, hrabro se borila, međutim rezultat na kraju je otišao u korist Francuza. Oni su u polufinali izgubili od ekipe Egipta, kao što je već pomenuto da je to trenutno možda i najjača reprezentacija u svetu. Izgubili su polufinale, mi smo ostali bez repasaža i mogućnosti borbe za bronzu, tako da ono što nama preostaje da nastavimo da radimo kao što smo do sad radili, jako i kvalitetno, i da u budućnosti se vratimo tamo gde nam je mesto, a to je na postolju evropskih i svetskih prvenstava. Što se tiče mog individualnog nastupa, nije se završio uspešno onako kako sam prvenstveno ja očekivao, a verujem i ceo stručni tim. Otišao sam izuzetno spreman na to takmičenje, na svim kontrolnim turnirima sam bio jako dobar, visok nivo forme i to, međutim, ono što se žargonski kaže, nisu se sve kockice poklopile, iz nekog razloga to nije baš bilo onako kako sam ja očekivao. Pobedio sam ubedljivo prvi meč, u tesnom meču u drugom kolu sam izgubio od iskusnog takmičara iz Italije, osvajača evropskih i svetskih medalja. Međutim,
i on je kasnije ispao i nisam došao u mogućnost kroz repasaž, tako da ono što mi preostaje to je da nastavim da radim jako i kvalitetno i da u budućnosti na nekim sljedećim takmičenjima dođem do onoga za što se spremam i priželjkujem, a to je postolje najvećih takmičenja. Hteo bih ja da istaknem zadovoljstvo i čast ovome što je selektor ispričao, da sam učestvovao u komisiju, sportsku komisiju VKF, odnosno Svetske karate federacije. S jedne strane to predstavlja i obaveza, ali pre svega čast veliku da se među svim tim šampionima i nađete vi na toj listi i da vas predlože, tako da ukoliko budem izabran na kraju, sigurno ću se truditi da dostojno zastupam interese sportista i da sportistima bude što je moguće bolje. Ovu priliku bih iskoristio i da se zahvalim selektoru na ukazanom poverenju i Karate Federaciji Srbije. Ono što ja mogu da kažem da ću se ja truditi da i dalje budem dostojan, da budem vredan kao što sam bio do sada i da ću se truditi da opravdam njihovo poverenje i da ćemo se sa narednog takmičenja vraćati sa medaljama. Hvala. Pre nego što eventualno odgovaramo neka pitanja, ja bih samo ovo se nadovezao na kraju da sam ja lično bio zaista onako impresioniran sa Đorđetovom porodicom, koja je bila jedna prava, onako prava sportska porodica, vrlo diskretna i onako zdušno i toj ekipi koja je došla da ga bodri sa tribina, koji su zaista bili onako na nivou i bili su pravi navijači. Često, da kažem, navijači umeju da na neki način da odmognu, da jednostavno poremete koncentraciju onoga koga su došli da prate, ali oni su stvarno bili na visini zadatka, Đorđe ih je pomenuo i zaista su bili onako dobra podrška ne samo Đorđetu, nego i ostalim takmičarima na ovom svetskom šampionatu. Tako da, eto, morao bi ja isto da neke svoje pozitivne impresije da iznesem. Ako ima neko nešto da izvolite. Ja sam Jubenko Svidić iz Radio Televizije Vojvodine. Često pominjete u svim našim izjavama da ste, odnosno provejavaju nekako kao da niste zadovoljni s ovim rezultatom, a i rekli ste da ste očekivali možda još jedno odličje. Ako uzmemo neke podatke da je 113 reprezentacija sveta bilo na ovom takmičenju, da je više bilo od 1200 takmičara i da je naša zemlja ušla među 24 zemlje koje su osvojile medalje na ovom šampionatu, odnosno da smo mi na 21. mestu, nekako mi se čini da je to sjajan i veliki uspeh naše reprezentacije. I za koje vreme očekujete? Možda vjerojatno to što vi govorite je dobro za našu reprezentaciju, jer vi vidite sigurno kvalitet naše reprezentacije. Za koje vreme bi taj kvalitet trebao i da se pokaže u to vašem svetlu i sjaju koji vi pominjete, za koje vreme otprilike? Pa ovako, znači, što se tiče, pomenuli smo, ja i momci su pomenuli da smo zaista vredno radili, vrlo, kažem, specifičan način rada, često i zasmeta neki put, da kažem, u sudionicima ovog tog trenažnog procesa, ali smo izdržali i reprezentacija i stručni štab i jednostavno na kraju sve to na neki način zaboravimo i radujemo se rezultatima. Obzirom da smo sve te cikluse priprema sproveli, da kažemo, na najbolji mogući način, a ja sam čovjek koji veruje u zajednički rad, verujem i u čuda, bez obzira što je podmlađen tim, što je sa povredama hendikepiran tim, ja sam se iskreno nadao da možemo da se umešamo još negde u borbu za medalju.
Nije se to desilo, desilo se to da smo imali repasaže, jednostavno da su gubili takmičari i takmičarke u prvom, drugom kolu repasaže, da su većina takmičara prošli, da kažemo, prva dva kola, što je onako vrlo teško na svetskom šampionatu, jer svi su došli da se bore i da osvoje medalju, niko nije došao tamo turistički. Tako da sam na neki način verovao, obzirom da se desilo da smo osvojili jednu medalju, neću reći samo jednu, nego jednu medalju, ja sam optimista pred naredna takmičenja da će to biti bolje. Tako da, eto, u principu, to bi bio neki moj odgovor na vaše pitanje. Hvala. Ako je to sve, nemate ništa više. Ja bih vam se zahvalio još jedan put u ime Karate Federacije Srbije i zaključio bih ovu konferenciju za novinare. Hvala još jedan put.